Milovan Glišić, Ni oko šta. Ej, baš šteta što se svadiše pop Vujica i učitelj Grujica, a onako su bolan lepo živeli. Učitelj Grujica nije da rekneš od onih starih što još ne mogu da ovarišu u ovim novim bukvarima i čitankama, nego čovek od mlađeg sveta. Učiti on đake sve po novom pravilu. Izvodi ih četvrtkom i praznikom u polje, te hvataju bubice, leptire, mušice, pa to nabada posle na čiode i suši ih. Što će mu to, ne zna čak ni pop Vujica, iako je kašto odlazi u Beograd i tamo slušao da ima negde te se tako kupe bube, kamenice i travke. Na posletku, šta se to njega popa tiče? Neka ih nek hvataju, ako hoće i pijavice, njemu baš ni iz kese ni u kesu. Zna samo da je to vada lepo i da mu je sad taki adet. Pop Vujica voli učitelja Grujicu, nikad ga neće obići, a da ne svrati. Škola je na vrh sela. Nego, da bi se bolje shvatilo koliko je pop Vujica vole učitelja Grujicu, treba znati da je selo otišlo nekako u dužinu za čitavo po sata. Škola je na vrh sela, a popova kuća nasred sela. Desi se često te pop ima posla čak dole u dnu sela, u najdonjoj kući. On pođe, pa opet neće obići dok ne svrati učitelju. Pop Vujica nikad nije voleo, bar tako sam kaže, da zateče čoveka na ručku, jer veli, zna po sebi kako to nije prijatno. Čisto ti, što se tiče na priliku, presedne i ručak i sve. Pop Vujica je često dodavao uz reč ovo što se tiče na priliku ili samo na priliku. Da se barem čovek na priliku nada, pa hajde de, nego tek baneti što se tiče neko izdebuha. I kao za divno čudo pop Vujica nekako uvek zatekne učitelja Grujicu ili za ručkom ili za večerom, ili ako ne to, a ono da pije kafu, vino ili što god prismače. Šta će onda, nije mu baš milo, ali tek rekne, nazdravljati učitelju. Učitelj opet dobar i druževan momčić saleti, hajde popo, sedi, hodi. Ne možeš mu sad kvariti atera. I pop Vujica, iako je lepo ko svoje kuće ručao pasuljca i neku lepu papriku iz Turšije, a valja i to znati da je pop Vujica voleo, barem tako sam kaže, paprike iz Turšije, zasedne s učiteljom Grujicom te osmoči malo pečenja ili ćevapa ili slanine i uvek napomene. Baš što se tiče učitelju da neću sutra ići u parohiju, zao bi te na večeru. Zaklao bih što se tiče na priliku onog velikog ćurana, ali neka stoji drugi put. Međutim, veliki ćuran i sutra brblja deci seoskoj kad prođu pored avlije popove, pa mu zviznu. Pa još pop Vujica će uvek reći lepu reč za učitelja Grujicu. Dođe kogod iz Varoši ili iz drugog sela ili ma ko sa strane pa upita. A boga vam popo, kakvi vam je ovaj učitelj? On se tek samo unese pred čoveka pa razgrana. Nismo odavno što se tiče na priliku imali ovakvog učitelja. Okretan je živ, kao što se tiče mlad čovek, pentra se s decom svaki dan po brdima, valjda im nešto kazuje. Što se tiče na priliku, smejao sam mu se šta čini s njima, a što mu ide svašta od ruke, čudo je. Eto što se tiče, načinio je mojoj poši stupu. Po selu svuda pogradio nekom zastrug, nekom slanicu, nekom tučak, nekom preslicu. Povazdan tako deljka ima istoriše, što se tiče na priliku kao majstor. I doista učitelj je Grujica imao sav i strugarski i stolarski alat i umeo je načiniti sve što samo očima vidi. Čim svrši s decom u školi i što mu je već kao učitelju dužnost, a on alat u šake, pa majstoreše. Gradi deci računanke, tablice i sam izmišlja neke sprave da im pokaže što da bolje upamte. A nekom i načini ponešto ako imadne zalična vremena. Osim toga, učitelj je Grujica umeo vešto puniti ptice. Svu je sobu okitio svakojakim pticama. Seljaci se često iskupe pa se čude toj njegovoj majstoriji. Posle, kad su ga već svikli, čim ubiju ili uhvate neku pticu, pošalju je ili donesu učitelju Grujici. A on je ispuni, namesti u sobi, pa uvede đake i zanosi se vazdan s njima, kazujući im kako ta ptica živi, kud se seli, šta radi, kako se zove, i šta ti im još neće kazati. Ej, baš šteta što se svadiše pop Vujica i učitelj Grujica, a tako su bolan lepo živeli. Uoči Ivandana, baš tog leta kad će se svaditi pop Vujica i učitelj Grujica, natušti se ozgo kosom iznad sela crn oblak, a sve krklja kao kad pekmez ključa u kazanu. Eto bome grada.
Ustumara se sve živo u selu, sklanjaju stoku i sve što se može skloniti. Žene iznose pred kuću vatralje, čanke, sovre, raunike, bradve, kašike i sve izvrću da grad obiđe. Dunu već i hladan vetar, učesta sevanje i grmljavina. Oblak se nadnese gotovo nad samo selo, poče prokapljivati pogde koja krupna kap. Već poneka žena stoji na pragu, maše prema oblaku pronoskom i usplahirano zove kakvog obešenjaka ili utopljenika. Aj Timotije, aj Jerotije, ili kako je već kome ime, goni goveda na planinu! Nigde nikoga nema napolju, sve se sklonilo igde što živo bilo. Samo pop Vujica uzeo pod pazuho trebnik i petrahilj, pa perija naviše vinogradima. Jo, mene šta je popu danas? Začudi se jedna žena mašući pronoskom. Kuće po ovakvom vremenu. Kad bi da prođe pored škole, ugleda ga učitelj Grujica, pa kao god da mu se nešto slutilo, nape se od smeha što nikad nije, pa jedva uzdržavajući se upita. Kuda ćeš to, popo? Što se tiče na priliku malo do vinograda. Odgovara pop, a izmiče. More beži, amo, eto grada, viknu učitelj jače za njim i čudno mu beše što ne svrati, kad to nije njegov običaj, ali pop zamače naviše. Pop Vujica stigao u svoj vinograd, poče već po koja gradlika proletati. Pop Vujica stade nasred vinograda, skide čitu i metnuje na jedan čokot, odmota petrahilj i natače na vrat, otvori trebnik i stade čitati molitvu. Pop Vujica je često čitao molitve kad mu se desi neka nedaća u malu njegovom. Tako jedanput zanemože mu 5 nazimade od groznice, a on ti njih lepo satera u svinjac, pa udri molitvaj i hvala Bogu, samo je 4 lipsalo, a ono drugo sve ozdravi kao da rukom odnese. Jedanput opet, zagrađujući nešto, ubode se grdnim glogovim trnom usred tabana, da nije mogao na nogu stati. Odmah on onako se dečke natuče petrahilj pa čitaj, a sve usrkuj koliko ga boli. Pa i tu dosta pomože. Nije ni pune 2 nedelje hramao na štaci, dok se ubodina ne ognoji i trn sam ne izađe. Samo jednom, veli, nije mu pomogla molitva. Uteče mu roj, a on natuci petrahilj, pa potecine strnjak za njim, a čitaj. Sav se izgrebe i izubija, ali roj uteče. Nego tu je on sam kriv, što je premrsio te nedelje sredu, i otac se zarekao da neće premrsiti, pa makar zatekao učitelja Grujicu ispečenim prasetom. Ele, pop Vujica poče čitati molitvu nasred vinograda. Ej, pope, nemoj biti lud! Viče što igde može živadin iz kuće u brdu prema popovu vinogradu. Beži, more batali, molitvu nije ti vajde. A ja, pop Vujica čita, ne šali se. Grad poče češće udari u pljusak. Pop uze otresati glavom kao da ga čele ujedaju. Bogme gradlike zgađaju dobro u temenjaču. Čak se i živadin smeje gledajući kako gradlike oskaču od popove glave. Sunu grad još žešće, a moj ti pop mantiju na glavu, pa bež naniže, nemade kad ni čitu uzeti. Kao za pakost opet, ona strana goletna, nigde blizu kakve zgrade da se može skloniti, i hoćaše zlo proći, da ne naiđe čiča mitar iz donje kraja, onaj što plete košnice, s 2 košnice, što ih je u potoku negde gore opleo, pa jednu natuko na glavu, a drugu nošaše pod pazuhom. Kad vide popa u kakoj je nevolji, a on poteci za njim, te ga stiže i natuče i njemu košnicu na glavu, pa povika. Bež, bež, pope, kući, pogibe ja da ne bio. Sutradan, čisto vreme, boževni linati pogledati. Učitelj Grujica uranio, pa lepo ispekao kafu, pije i gleda u svoju baštu. Vidi gde što mu grad juče izrešetao kupus i ostalo povrće, ali tek nije mnogo štete. Pade mu na kako je pop juče prošao najviše žurno, pa tek pomisli. Što li ovo jutros nema popa? Čudo Boga mi, eto ja popih i kafu, a njega još nema. Dok eto ti živadina nosi jejnu pod pazuhom živu. Dobro jutro, Učo! Učitelj se osvrte, pa kad ugleda jejnu, tek samo pljesu rukama i uzviknu. A jo, gde nađe Žiko? Ih, kolika je blago meni! Obiđoh jutro s njivu dole u luci, tek onako zavirih u jedan šupalj panj, kad imam šta vidjeti. Bukavac! Eto, velim učitelju da ujduriše. Baš ti hvala, Žiko, ih, blago meni, dajde, reče učitelj Grujica pun radosti što je dobio tako retku pticu jutros na uranku, pa uze jejnu i odnese da je nekud skloni. Živadin razgleda ostale već napunjene ptice i sam veli.
Bože, kakav ti je ovaj naš učitelj. Raduje se kao dete što sam mu doneo ovu ptičurinu. O, moj Žiko, reći će učitelj vrativši se u sobu, ala juče bi žestoka grada. Sreća je učo te beše na oblak, nije mnogo štete počinio. Vinograda je, mislim, okačio dobro. Samo je popao vinograd stradao, oni drugi nisu gotovo ni taknuti. Nego ti je i pop zlo prošao. I Živadin ispriča učitelju popovo stradanije, kako je već sam video ozgo s brda. A zato li njega nema jutro samo, reče učitelj smejući se. More, kako je osakaćen, neće ti dugo doći. Bio sam i kod njega, uvratih se da vidim kako je. Kad on leži u krevetu, a namota oko glave koje kakvih krpetina čitavu čalmu. Gledao sam, još mu nisu splasle čvoruge, sve kao krompiri velike. Smešno i pogledati. Popadija mu gasila ugljevlje, a veli lakše mu malo. Ja zbilja pozdravio te da lepo ujdurišeš tog bukavca. Baš što se tiče na priliku, neka ga dobro uredi, pozdravi ga. A video ga i on. Video ja. Popadija nije smela ući u sobu dok ga nisam izneo. Na sam Petrovdan iskupila se deca iza škole na utrinu kraj potoka te se igraju dok ne zazvoni u crkvu. Jedno od njih, čeprkajući po šušnjaru i granju kraj obale, što je potok ovda onda pridolazeći naneo, iščeprka popovu kapu, pa otrči s njom među svoje drugove. Diže se među decom kikot. Otkud sad popova čita u potoku? Šta će s njom? Hajde da igraju vina, ili kako to varoška deca zovu, šorkape. Jedan đačić od većih metnuje na zemlju, pa poče opskakivati i braniti je nogama od ostalih svojih drugova koji se poređaše unaokolo, pa ga staše zavarkivati da potkače nogom čitu ispred njega i da je već teraju dokle mogu. Jedan je bome i potkači, te s noge na nogu stade odletati jadna čita niz potok, pa čak pored zida školskog. Deca halaču za njom čitav urnebes. Kad odnekud pop Vujica s crkvenjakom te pred njih, a čita im se zakotrlja ispred nogu. Stukluše deca natrag, a pop Vujica ih samo kao malo prekore. Što se tiče na priliku, tako li vi moju kapu đavoli jedni, a? Pa ode u sobu učiteljevu. U sobi učiteljovoj stoji na jednoj grdnoj pečurci već napunjena jejina. Pop Vujica se upita lepo s učiteljem, reče mu nazdravlje kava, koju taj mah beše uzeo da pije, pa stade zagledati jejinu i pošto je dobro razgleda, reče: učitelju, baš je lepo ispunio što se tiče. Imao sam popa vala i posla čitava 2 dana. Što se tiče na priliku, okrete se sad pop crkvenjaku koji se čudio učiteljevoj majstoriji, baš lepa stvar. I ja ću da probam da napunim koju. Ne bi ti to umeo, popo, reče učitelj Grujica osmeškujući se. Kako ne bih? Evo što se tiče sad, samo da mi je žice i da vidim kako ti to nameštaš oči i kljun, pa što se tiče na priliku, ako ne napunim, u što ćeš? U što god hoćeš, popo, ne možeš napuniti, nije to laka stvar, veli učitelj. Vala, što se tiče, ti bi video na priliku, reče pop Vujica, pa opet počeo zagledati jejinu, ali je to golemo bolan. Ja sam gledao što se tiče, pa mnogo manje koliko kokoš, nije veće, pa i perje mu nije ovako kao u ovoga na priliku. To, popo, nisu bukavci, nego sovice, one su manje, a bukavac je svaki krupan. Pop, zagledajući kljun i kanđe, reče: pa ovo bi što se tiče i čoveku na priliku dosadilo, nego baš lepa stvar da stoji tako u sobi. Vredno je što se tiče na priliku da čovek ima tako retkih stvari. Šta veliš, učitelju, da ja namestim onoj moje velikoj sobi što se tiče? Bilo je postajalo, odgovori učitelj. Ja baš što se tiče na priliku rekog Živadinu kad je pronese. Nosi ti to, učitelju, neka nam je ispuni, samo neka lepo bude. I odista udesio si je što se tiče, ne može bolje biti. Pop Vujica, tvrdo uveren da je učitelj zanj ispunio ovu jejinu, jednako se hvalio kako tek on ima retku pticu. Samo dok je donese, svi će se čuditi. Pomene kogod kako je učitelj okitio svoju sobu pticama, a pop se Vujica tek pohvali. A da vidite vi kakvu ja pticu imam, ništa su one učiteljeve. Pa kamo ti, popo, upitaju ga. Tamo kod učitelja, da još malo dotera, što se tiče na priliku, samo dok vidite, svi ćete se začuditi. Pop Vujica je voleo da je u njega sve najbolje, to jest da ni u kog nema što u njega ima. I zato mu baš nije milo kad opazi da drugi ima nešto što u njega nema. Čuje učitelj Grujica to, pa pored sveg toga što je onako lepo živeo s popom Vujicom, naumi da mu nikako ne da jejinu.
I to mu se tako uvrte u glavu, pa mu se činilo neće moći preživjeti ako bi je pop Vujica odneo. Jednom behu došli popu neki gosti iz čaršije. Bilo je među njima i neke gospode iz Sreske kuće. Pop Vujica pokazuje šta ima, a oni se samo čude. Njemu milo, Bože, milo, pa im tek tako čisto ponosi to reče. Ama da vidite drugo nešto što ja imam. Pa zovnu crkvenjaka i šapnu mu. Idi de donesi od učitelja onu pticu. Navališe gosti pitati ga šta je to tako lepo i retko. Oni se stade hvaliti kako ima nešto što nema ni u koga. A gosti se čude, Bože, čude, čude. Pop jedva čeka da se vrati crkvenjak samo da ih iznenadi. Crkvenjak nađe učitelja pred školom i reče šuškajući. Poslao me pop Vujica Učo da mi daš onu pticu. Koju pticu? Upita učitelj i nabrao brve. Pa onu što si je njemu ujdurisao. Koju to? Pa onog bukavca. Učitelj uskipe pa reče. Ne dam. Crkvenjak stade i zablene se u nj. Učitelj ponovo ljutito. Ne dam, idi kaži ne dam. Pop nestrpljivo izašao pa hoda ispred kuće i gleda naviše ide li crkvenjak. Izviruju i gosti, a pop im veli. Samo dok vidite kako je to. Vrati se crkvenjak, čim on na kapiju, a pop upita. Kamo? Ne da, odgovori crkvenjak. Ko ne da? Upita pop čisto neverujući. Ne da učitelj. Pop Vujica samo pomodri kao čivit i učuta. Otada pop Vujica omrze na učitelja Grujicu i naumi kako bi bilo da mu potkuje opanke. Istina, nije hteo da se inati s njim, nego se opet uvraćao na školu, ali ne tako često kao pre. I kad se razgovara se nekako preko srca, neće ni da se našali kao pre. I sad zateče učitelja na ručku, večeri, užini, s kafom ili mezetom. I sad ga učitelj nudi kao i pre, i on neće da uzme. Retko da prihvati koji zalogaj, pa i to se baš vidi kako mu nije slatko. Jejna stoji jednako na pečurci, a pop ništa ne govori o lepoti njezinoj. Dosad su popova deca išla u školu kod učitelja Grujice i sam je pop govorio da će ih ostaviti tu kod njega, neka izuče i 4. razred na privat. Sad se nešto prisjeti, pa ih izvadi iz škole i dade u Varoš da uče. Dosad su svi seljaci do jednog voleli učitelja da ne može biti bolje i hvalili se njime. Nigde nisi mogao ni jedne za nj čuti. Sad bome počeše popove komšije i oni što češće idu u popu da se nešto tuđe od učitelja i da zuckaju pogde koju za njim. Pa i sam pop ne govori lepo o njemu kao pre. Upita ga ko, kako učitelj popo? A on čisto preko srca odgovori. Ta dobro je, samo čovek što se tiče vrlo mlad, pa se zanosi drugim poslovima, a deca sama. Gradi tamo što se tiče na priliku ima istoriše povazdan, ali šta ćeš mu na priliku kad je nemiran, ne može se skrasiti na mestu. Polomi što se tiče onu veselu decu na priliku, verujući se s njima po brdu i gore po potoku. One opet ptice jednako puni, ne znam što se tiče, da li mu i to stoji u propisu. Ele, tako je bilo nekako zapeto stanje između popa Vujice i učitelja Grujice. I kako koji dan bivalo je sve više zapeto, gotovo već da pukne. Siromah učitelj čudi se šta je to te se pogde koji nešto iskosio na nj. Da je što popuzno u radu nije vala ni u dlaku. Ta sad se već mnogo više izveštio i zna šta treba i kako treba s decom. Da se promenio u naravi nije ni to. I sad je onako isto dobar, iskren i svakom ljubazan. Ima tu neki đavo. Tako je to trajalo čitavu godinu, čak do pred Petrovdan. Kad bi pred Petrovdan dođe revizor da obiđe školu. Učitelj odmah naredi da se zakolje koje pile i da se sprema ručak revizoru. Sluga okreće pile na ražnju na ognjištu, a učitelj s revizorom, kmetom, popom Vujicom i još dvojicom seljaka na ispitu. Revizor pita đake. Kaži ti, mali, ko je bio prvi čovek na svetu? Upita jednog, pa zaviri u isti mah u kujnu. Premaži malo slaninom da ne pregori, veli sluzi. Đače odgovori. Revizor zadovoljan upita drugog. U kojoj je časti sveta ovo naše selo? Pa odmah izviri u kujnu. Nek se samo dobro istišti. Đače odgovori na to. Revizor pita dalje drugog. Koga mi moramo poštovati? Pa opet u kujnu. Pazi da svud porumeni kožica. Đače odgovori i to. Ispit se svrši, razdaše se i knjige. Zove pop revizora na ručak. Revizor pogleda u pile već pečeno, pa reče da je obećao učitelju da tu ruča. Pop opet malo pozelene.
Za ručkom ispriča revizor učitelju kako je bio uzgred kod popa Vujice i kako se pop na nj žalio i molio da ga ukloni odatle, jer deca ništa ne napreduju, a osim toga još se zavađa s ljudima. Učitelju se okrete ona škola od čuda. A to li je? Sad već zna sve. Ali ništa, veli revizor smešeći se i odvajajući jedan masan batak u svoj tanjir. Ja sam se uverio da nije tako. Vidim, sve ti je u redu, deca ti dobro odgovaraju. Revizor ode i ostavi učitelju vrlo dobru ocenu, što je on doista i zaslužio, jer se svojski zauzima oko dece. Ne može učitelj da trpi, nego jedva čeka popa da mu sve skreše. Onako ljut jednako hoda ispred škole. Deca se šćućurila u školi, pa ćute i šapuću. Jaoj, kako nam se gospodin nešto naljutio. Eto ti popa Vujice. Učitelj ne može da ga dočeka, nego izađe čak u avliju predanj, pa poče. Zar baš tako, popo? Hvala ti. A šta to na priliku, upita pop, takor se iznenađen. Lepo, boga mi, nastavi učitelj još polako, onako prekorevajući. Krasno. Ićite me opadati i govoriti što nije istina. Baš ti dolikuje. Ko govorio? Ti isti, viknu učitelj Grujica, sasvim uskipeo i sve mu iskresa što je god rekao. Bogme sadi popu planu, pa sve dršće od ljutine. Puče psovka i vika po avliji da se čulo čak na po sela. Puče zapeto stanje, ode pop kao pomaman kući, a svaki čas tek se obrne pa preti. Hoće sad i učitelj da se žali svojim prijateljima na popa, a pop već, gde god sedne i stane, ruži ga i opada. Popovi prijatelji žale popa i psuju učitelja govoreći, da je on valjao, ne bi ga ni poslali jamo. Učiteljevi opet prijatelji brane učitelja i vele, nije popu valjalo što je to radio, a već njih dvojica, gde se god nađu, svakad se svade. Naposletku, pop tuži učitelja. Trajao je ispit u sredskoj kancelariji čitavih 15 dana. Ispitani neki đaci, ispitan Živadin, ispitan Mitar i ostali svedoci. Donesena i pridružena aktima i Jejina i popova čita. Tako se to zamutila žestoka parnica da sredska vlast već nije znala šta će. Kapetan Dobričina neka tek samo sleže ramenima pa reče, ja ne znam šta će, taj pop je pomanito. Dede Ćato, pročitaj opet njegovu tužbu da vidimo da nismo što preskočili. Ćato uze tužbu iz gomile akata pa stade čitati. Načelniku sreza tog i tog, Grujica Milanović, učitelj u ovdašem selu, svojim nepriličnim ponašanjem i opadajućim i klevetajućim izrazima u više prilika i pred drugim ličnostima iz spomenutog sela i okoline vređao i opadao potpisanoga, koje je potpisani ravnodušno prećutao i u više slučajeva istoga učitelja opominjao da takovo što više ne čini koje se on okaniti nije hteo. Dalje, isti učitelj prisvojio je i utajio jednu moju stvar, to jest pticu zvana Buljina ili Jejna ili odnosno Bukavac, koju sam ja, što se tiče naročito njemu i po naročitom čoveku poslao s molbom da mi istu ispuni, počem se tim ispunjavanjem na priliku gore pomenutih ptica isključivo i bavi, a gotov sam bio i dati mu pristojnu nagradu za trud oko ispunjavanja iste. Ali je pomenuti učitelj Grujica samovlasno prisvojio sebi tu retku pticu i na moja poiskavanja i molbe ni dosad mi nije dao. Još imam navesti ovde da on, Grujica, oporočava i ismeva što se tiče potpisanoga sveštena činodejstva, što će posvjedočiti Živadin iz istog na priliku sela i još mnogi drugi. Napustio je đake i dotle razvratio da se igraju nepristojno sveštenim utvarama potpisanoga na oči njegove. Potpisani se našao pobuđen da se žali toj vlasti na take postupke učitelja Grujice, moleći pokorno da ovu stvar izvidi, Bukavca kao svojinu na priliku potpisanog oduzme, a tako isto i sveštene stvari koje se, kao što sam mogao doznati, nalaze sad u nekoj Saračani učiteljovoj i u njima drži on učitelj što se tiče jaja i mekinje, a sve to molim na priliku vlast tu da učitelja Grujicu podvrgne kazni po zakonu. Naposletku, imam primetiti to, da deca u ovdašnjoj školi veoma slabo napreduju, da se rečeni učitelj slabo na to obazire, da ih je napustio i raskalašio,
da s njima izlazi po brdima, te propušta školsko vreme u deljanju, struganju i tesanju drvenarije koje kakve, koja mu nije potrebna ni za školu, niti je po propisu školskom dozvoljeno njemu baviti se istim. Da je to sve kao što potpisani navodi, zasvjedočit će taj. Ćato ih pročita sve po redu. Pa šta ćemo sad, ćato? Upita kapetan. Najbolje bi bilo da mi to sprovedemo preko načelstva ministarstvu, pa neka se tamo reši. Jest, pravo veliš, mi smo učinili svoje i stvari ispitali. Neka oni tamo presuđuju kako nađu da je pravo. Čitav denjak akata, zajedno s Jejinom i popovom čitom, onom što su se đaci njom igrali vina, sprovede se ministarstvu. Razmotriše tamo stvar dobro. Videše da je Živadin doneo učitelju Jejinu, a ne popu, da se deca nisu igrala nikakvim drugim utvarama, osim popovom kapom, koju je on u vinogradu bežeći od grada zaboravio, te je bujica snela u potok, a deca našla, što potvrđuje i sam Živadin i Mitar, koji je popa gologlava stigao i nabio mu košicu na glavu da ga grad ne ubije. Dalje, videše da učitelj nije ismevao činodejstva popova, osim što se smejao njegovoj molitvi od grada, a tome su se smejali svi po selu. Dalje, videše iz ocena revizorskih i svedođaba što ih je podneo da je Grujica dobar učitelj i da je sasvim na svom mestu, i rešiše da se akta bace u arhiv. Naposletku, da bi se stalo na put tolikoj svađi i gloženju popovu i učiteljevu, potrudi se onaj revizor te pozdravi učitelja da traži premeštaj, što on i učini. I tako premestiše učitelja Grujicu, dadoše mu daleko bolju školu i pohvalnicu za njegov rad i uspeh. Jejina se vrati učitelju, a popu čita. Kako se učitelj rastao s popom, ne pitajte. Da nije bilo ljudi, bilo bi i za kike. Imali su posla i kmetovi, i kapetan, i panduri. I sad će pop Vujica, kad čuje zimi kakvu Jejinu da buče, uzdahnuti i pogledati u onaj kraj svoje sobe, gde je ugovarao da namesti onu učiteljevu.